juče je stigao karavan, mali Mihajlo je bio presrećan, bila je majka, videli ste reportažu i ja ću vam se najpre zahvaliti što je Zvezda pružila ruku Mihajlu. Zvezda se uvek uključuje u humanitarne akcije, to je njena misija, imajući u vidu činjenicu da je jedan od najpopularnijih sportskih kolektiva u ovom delu Evrope. I ono što ona radi, pre svega ima za zadatak da podstakne sve ljude dobre volje da na način koji oni mogu pomognu u takvim slučajima, humanitarnim akcijama koje se vode. Juče je bilo predivno, bilo je mnogo dece. Ta deca su se slikala pored pehara. Mihajlo se slikao pored pehara, ali su deca želela da se slikaju i sa Mihajlom. Osetili smo tu neku toplinu i ja sam napisao: Zvezda i Mihajlo su juče osvojili još jedan trofej koji se zove humanost. Naša deca se vaspitavaju da budu humana i u tome je i velika uloga popularnih kolektiva i njihovih pripadnika da se na taj način priključe i daju svoj doprinos. Zvezdin karavan imao je pre svega za cilj da one trofeje koji su najznačajniji približi našim dečacima, odraslim ljudima, našim navijačima, pripadnicima Crvene zvezde, da i oni u svojim sredinama vide to što su ovi momci u crveno-belim dresovima postigli. Zvezda želi da stvori i već ima veliku porodicu zvezdaša koji i na ovaj način daju svoju ljubav prema Crvenoj zvezdi, a s druge strane na taj način i jačaju samu misiju Crvene zvezde. Juče sam razgovarao sa Jelenom i ona nije častila, odmah je rekla: donesite kutiju, ko bude došao ovde sigurno će neko pomoći. Mogu da vam kažem da su ljudi bili humani, u ostalom to je Zvezda, tako da smo pristojan novac sakupili i mi ćemo zvanično objaviti koliko je to već. Vi i ja smo razgovarali da pokušamo nadalje da živimo zajedno s Mihajlom, Zvezda i svi mi ovde u Pirotu. Vi ste dali neke predloge za dalje? Možemo se organizovati, imamo mogućnosti da i na druge načine, shodno akcijama koje smo ranije vodili, damo svoj doprinos. Ja verujem da ćemo iskoristiti tu priliku da dečaku pomognemo da savlada ovu bolest i da osposobi sebe za normalan život. Mi smo razgovarali o detalju, vi ste to prihvatili da jedna jaka ekipa veterana dođe da odigra utakmicu s Radničkim, da prihod bude u korist Mihajla. Vi ste to prihvatili. Poslaćete dres Zvezdin i pokušate da negde u nekom uglu na stadionu stoji poruka za Mihajla. To su vaše reči. Napravit ćemo nešto što će malo više odjeknuti. Imajući u vidu da mi imamo kroz društvene mreže oko 2,5 miliona pratilaca, pokušat ćemo i da iskoristimo mogućnost da i na taj način pomognemo. A ovo su stvari uobičajene koje ćemo odraditi u nekom doglednom vremenu, sve u mogućnostima koje naš klub veterana bude mogao da odradi, jer i on ima svoj veliki plan. Prisutni smo gotovo u celom regionu, čak i u Evropi,
sa utakmicama koje naša veteranska sekcija organizuje. Tako da će i Pirot imati priliku da ugosti veterane i da se i ova humanitarna akcija i aktivnost na taj način. Gospodine Miljuljeviću, vi ste u kancelariji, vidim zvezdanu zastavu, imate svoje radne obaveze, Zvezda se sprema za sledeću utakmicu. Vama hvala za tople reči. Vi ste pirotski zet, to moram da kažem. Vaša supruga je iz Krupca i mi vas sada na više načina smatramo svojim. Prvo, dobar ste čovek, drugo, predsednik ste jednog velikog kluba i treće, pirotski zet. Umeli ste da birate? Ne kažu džabe kod nas, odakle si, odakle ti žena, jel tako? Neka izreka postoji. Ja sam bio dosta vezan kroz svoj rad i u Crvenoj zvezdi za Pirot, posebno sa gospodina... Čeka Draganom Nikolića. Nikolića, koji je u 1. maju jedna legenda, a istovremeno i sportska legenda Pirota. 1. maj bio je u ono vreme, kako danas kažu, sponsor Crvene zvezde, velikom kompanijom koja je bila preteča u mnogim stvarima u ono vreme, kao što je Crvena zvezda u svom sportskom delu bila preteča mnogih stvari, na osnovu kojih je i ostvarila onaj osnovni sportski cilj da u tom vremenu bude prvak Evrope i prvak sveta. Mnogo verujem da ćemo ovu saradnju nastaviti i verujem da će pirotski radnički doći na one visine na kome je bio u to vreme. Mnogo vam hvala, želim vam dobro zdravlje. Želim vam da se radujete, želim vam još mnogo godina budete predsednik najboljeg sportskog kolektiva na Balkanu i da jednog dana ponovo doživimo Bari i naravno nestrpljenje vas očekujemo da dođete u Pirot, u svoj kraj. Hvala vam puno, srećno i dugovečno svima vama. Borit ćemo se zajedno za život malog Mihajla, a ako je zvezda uz nas, onda će sve to biti još mnogo snažnije. Mnogo vam hvala. Pozdrav.